blistača. Kad izlazim iz škole, nagrim kapu na levo oko i pobijem se s trojicom. Bar da me vide devojčice. Devojčice su smiješne stvorenja. Dugonoge, okrugle, pekave ili kratkovide. Mnogo laži odgovaraju i pišu mi ljubavna pisma koja mi stave pod klub. Pa meni sve to dosadno. Ipak, pročitam pismo. Najlepše reči prepišem ako mi nekad zatrebam. A od onoga što ostane napravim papine lađe, slanike, žabe, pajace. I pajage se igra. Ma sve mi je dosadno. Dosadno mi je da porastem, da nosim tesne cipele i da se oženim. Oni koji porastu, prvo se satima mrze, a onda se satima svađaju. Jedino mi je žao mog tate, da je ostao dečak. Baš bismo mogli lepo da se družimo i da zajedno budemo zaljubljeni u nastavnici istorije. A sve nije dosadno. Toliko mi je dosadno da ne znam šta ću. Nego kad izlazimo iz škole, nakrijem kapu na levo oko i povijem se još sa trojicom. Čak i kad nema devojčice.